Brojni veliki povrtari svoju proizvodnju baziraju na saradnji sa Syngentom, kako u izboru sortimenta, tako i u zaštiti useva. Radimo na oko 2 hektara klabišija kupusa, koji može dugo da se čuva na njivi. Znači, preko mesec dana ima čuvanje njive, tako da ako slučajno tržište ne može odmah da proguta količinu, onda to može da se ostavi na njivi čak i do 30 dana. Ovde kod nas uglavnom koristimo Syngentine preparati i jako sam zadovoljen sa Syngentinom stručnom službom. Na rano proleće smo imali problem sa tripsima i da bi zaštitio rasade imamo problema posle. I pre rasadivanja 5 dana smo koristili u rasadu i u paprici, i u salati, i u paradajzu prosakanje sa Vertimekom. I to mogu reći, dosta uspešno smo posle rešili problem, jer kasnije u plastinicima nisu pojavili tripsovi. Kod paradajza tu radimo zalivanje sa ahtarom i ridomil goldom. I tu se dobije jedan dosta dobar tretman. Nemamo tu razlog zbog čega da brinemo da razvije bolest botetis, jer smo zaštitili biljke na vreme. I nećemo imati razlog da brinemo u beloj leptirastoj vaši u paradajzu. I što se tiče još i protiv žičara, isto se dobro deluje ahtara. I to najbolje je da radimo svaki 15-20 dana, napuštamo preko sistema i onda tu smo završili mi. Nećemo imati problem sa insektima. Kad počne berba, uglavnom koristimo Ortiva Opti od zaštitnih sredstva i njemu je jako kratka karenca, 3 dana. To protiv plamenjače, to je najbitnije da posle berbe, svake druge veće berbe, da zaštitimo jednom da ne dođe do nekih problema. A mi koristimo uglavnom folijarno Ortiva Opti i to preventivno posle svake veće berbe. Domaći voćari su odnedavno uz podršku Syngente rešili problem za koji su mislili da je sudbinski. Problem sa starim zasadima voća. Pojedini voćnici su zaista imali svakodnevne vrlo visoke ulove na feromonskim klopkama koji su pokazivali da će biti još jedna teška godina. I upravo korišćenjem preparata Volim Targu smo uspeli da na dobar način, znači na dobar način, odlično potpuno da sprečimo prisustvo te štetočine. Pozicionira se za suzbijanje prve generacije smotavca i kada je u pitanju kruškina buva, pozicionira se za suzbijanje druge generacije, pa se može jednim preparatom kao što je ovaj rešiti, mogu se rešiti oba problema. Ostaci koje ćete naći u voću su nemerljivi i potpuno su bezbedni, znači mogu da ulaze i u Global Gap i u HASA, piju sve te standarde, evropske standarde koje su neophodne da se ispoštuju da bi takvo voće moglo uopšte da se izveze. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.